casting priznaj, ajde, priznaj nešto. Je li sad casting od devojaka ispred tvojih vrata? A ne ispred vrata, ali na društvenim mrežama, jest. Ja znam kad su bila... Znaš, imaš ono, ženi me, ja bi volio da sam, ja bi voljela da sam tvoja djevojka. I ono, a ti ako odgovoriš tu, tu se malo sjebao. Juče sam da, imao rocker, poruku, rocker juče sam imao poruku, sad ću da ti pokažem, da sam gej, ja bi te usrećio. Evo, ide tako poruka. Sad ću da vidiš, evo, da ništa ne lažem. Ajde. Još sam iskreni šatova da se zebavam s drugovima. Znaš, ono, ako mi ne krene s djevojkama, imam jađe. Juj, ne mogu sad da je nađem.